završila sam najekstremnije prankove u školi. Šta je ovo? Ovi ljudi nisu normalni. Svi dečaci u razredu su se dogovorili da se obuku kao devojke za ceo dan. Ajde pogledajte ih, molim vas. Ne, meni nije dobro, znači imali su čak i perike i šminku i skroz odeću. Neko išao toliko daleko da je bukvalno uzeo haljinu i pogledajte ovo. Gledajte kako izgledaju. Ovo su bukvalno muškarci, čisto da znate. Ovo je išao u štiklama ceo dan. Ja bukvalno ne mogu. Ovo je ubedljivo nešto najčudnije što sam u životu video. Inače, kako ide video? Idu sve čudniji i čudniji prankovi. Ovo je sad već next level, brate. Da li ste normalni? Gledaj ovo. Šta rade? Alo, prestanite, molim vas. Jedan se ovukao kao cijela veštica. Ovo što vidite na ekranu je lice direktora. Devojčica je uzela i štampala je 11.000 njegovih sličica. Ja se ne šalim, pogledajte ovo sad. Inače, to je sniker. I sad već vidite kuda ovo vodi. Stavila je njegovu facu preko svačije face u školi. I neko sad treba da ide i da odlepljuje ovo. Gledaj, na svačije faci je faca direktora. Ja ne mogu. Oni su uvutili celu tablu i htjeli su da izbace. Alo, molim vas, predstavite, ljudi, sve što vidite u ovom klipu, ne radite. Jesu oni stvarno bacili ovu tablu? Nadam se da nisu, zato što se tu završava video i nismo zapravo videli dalje bačena. Ali ovo je sad već previše. Stvarno nisam očekivao da ću vidjeti dva lika koje bacaju tablu kroz prozor. Ne, njemu je neko zakačio papir, pogledajte, ceo dan je vukao papir sa sobom. Kako im nije bilo žao da mu ne kažu kao, e čoveče, vučeš papir. Inače, kako on to nije skontao? To bi značilo da se nije ni jednom okrenuo iza sebe. A evo ovdje je skontao, pogledajte, sad neko mu je rekao, i ovdje je skontao. Cijela škola se dogovorila da kampuju u školi, pogledajte kako izgleda. Ček, šta? Uzeli su sve, imaju vreće za spavanje, stolice, bukvalno sve što im je potrebno da prespavaju noć u školi. Ja iskreno ne znam kako se ovo dešava, ljudi. Verujte mi da se ovo desi u mojoj školi, bili bi svi izbačeni. Kako im uopšte dozvole da donesu šatore u školu, ljudi, ja ne mogu da verujem. Šta se dešava? On je poneo lažnog ovance. Kako izgleda ovo? Inače, to kad pokusite vodom, bukvalno se skroz opusti, izgleda kao da je stvarnog ovance. Ja ne mogu da verujem. Fuj, brate, fuj. To je stavio u cijeloj školi, imao ih je mnogo, gledaj ovo sad. Znaš da mi se povraća, nije mi dobro. Evo je snimiti nečiju reakciju, da se sakrije negde, čisto da vidi kako će neko da reaguje. Ja bi se ispovraćao da na dasci vidim ovo. Te bre, fuj, nije normalno. Oni su odlučili da upakuju cijelu školu kao paketić. Bukvalno sva vrata, stolice, stolove, sve. Ovo inače kancelarija od direktora. Evo ja vam sad obećam da se ovo desi u mojoj školi. Apsolutno svako bi instant dobio izbacivanje, nema šanse. Kod nas ne smeš ti da odeš u kancelariju direktora bez razloga, mislim, nema smisla, kao šta se dešava. Ovo se ne može ni nazvati prank, bukvalno su napravili haos u školi. Uzeli su i izlepili su žutim selotejpom, ne znam da li uopšte kontate. Ovo ovde, te trake, to je selotejp. Izlepili su stolice i stolove da ne može niko da ih uhvati. Ja ne mogu, znači, ja bukvalno ne mogu da verujem šta gledam. Kako ovi ljudi uopšte ostanu u školi posle ovako nečeg? Znaš da nema šanse da se ovo skine? Pa nema teorije. Svako ko ne ostavi like dobije jedan u školi. Dobijete baš ovaj broj sa lajka, tako da ih uništavajte ga svi. Ako ne želite sutra jedinicu, brzo. Ne, neko u ovoj školi uzeo super lepak i zalepio je sva vrata da ne mogu da se zaključaju u WC-u. Kako je nekom toliko dosadno? I zašto se uopšte neko seti ovoga? Pazite sad, ako neko želi da radi veliku nužu, znate na šta mislim, neće moći da zaključa. Ja ne mogu. Ovo ubedljivo nešto najčudnije na svetu. Zavisite još da je neko bio u WC-u pa da je stavio super lepak da ne može da se odluča. Oh my god, ne radite to, molim vas. U ovoj školi su se svi dogovorili da dođu sa hoverboardom ili trotinetom. Pogledajte ovo bukvalno kroz hodnike, svi voze trotinete cijel dan. Ja ne znam šta je sljedeće. Čak su neki dolazili skate, ali većina su došli trotinetom. Baš me zanima kako im uopšte dozvole da uđu u hodnik škole ovako sa trotinetom. Evo, ja ne znam kako se ovo dešava. Znam da dosta govorim kako je moja škola bila stroga. Recite mi vi da li bi vi to smeli u vašoj školi. Ovo treba da bude ekran i pazi sad, nastavnica je mislila da je zapravo uključen kompjuter, ali neko je uzeo i zalepio je cijelu sliku. Ja ne mogu, kako sam što ištampali toliko sliku? I pazi sad, tek je onda uključila. Ja ne mogu da vjerujem šta se dešava. O, fake TV! Ne, ja sam mislio da je pravi TV. Bukvalno je stiropor bio. Ovo je pravi pored. Slušaj, da je pravi zapravo. Ovo je najluđi prank za sad, ljudi, 100%. Prvo je bio papir i onda još stiropor iza. Ja sam trenutno u totalnom šoku, bukvalno mi je mozak eksplodirao, pogotovo kad je uzela i iz pesa srušila pravi TV. Ja ne znam šta je ovo. Zamislite da se pojavite u školi sa najvećim olovkom na svetu. Ovo je ogromno, kako uopšte pišeš sa tim. Lik inače pisao ceo test ovako. Ja ne mogu. Najjače što gore ima gumicu, ne znam da ste vidjeli. Bukvalno je prava olovka. Nemam ideju, bukvalno samo ne pitajte. Ne znam uopšte kako ovo radi. Bitno je da je lik dobio 700.000 lajkova na TikToku. Ajde mi da probamo bar 30.000. Ako želite da mu poznate, to je konačno moguće. Jer dolazim kod vas kući. Ukoliko poručite novu Rockfam trenerku do 16. marta, ulazite u nagradni konkurs. Jedna osoba osvaja upoznavanje sa Dexom. 20 ljudi će da osvoji poseban pozdrav da će bukvalno snimiti i pozdraviti vas u videu. I još 20 ljudi će da osvoji majicu iz letnje kolekcije. Triknite brzo na shop i uzmite vašu trenerku dok još možete. I svako ko je već poručio, ulazi u nagradni konkurs. Nagrade važe za Srbiju, Bosnu i za Hrvatsku. Gde god da se nalazite u ovim tri države, ja ću doći do vas. Ne zaboravite subscribe da saznate da li ste vi
vi pobedili i da li ste stvorili upoznavanje sa mnom? Koliko često vidite na hodniku dve banane koje trče od neke osobe koja juri? Kako se uopšte ovo desi u nekoj školi? Ja stvarno ne mogu, ja sam ostao bez teksta ljudi, ne mogu da verujem da se ovo dešava u školi. Znate kako za rođendan ljudi nose bombone ili sad kiše? Ovoj devojci je rođendan i ona odlučila da podese krofte, ali stavila je majonez na vrh krofti. Stavila je čak i kao neki bombončići gore da izgledaju slatko. Znači ja ne mogu da verujem. I podela je 5 kutija ovoga da kao časti svoje drugare za rođendan. To da probam bukvalno bi se ispovraćao. Zamislite majonez na slatkoj krofti i još gore imate bombončići koji su isto slatki. Ovo je bilo previše okrutno. Došao je đak i lupio je nastavnicu sa šlagom. Bukvalno sam ostao bez teksta. O! Svi su je lupali. Ček, šta? Ne, okej, ovo je bila zapravo fora. Dogovorili su se da je lupe šlagom, ali ovaj poslednji je razvalio nastavnicu šlagom. Ja ne mogu. Ovo zvuči kao loša ideja. Uzeo je Bluetooth speaker i stavio je ispod ove devojke. Pogledajte ovo sad, neću da vam pričam. Stavio je ovde ispod i sad povezao se sa telefonom i pustio je zvuk prdenja. Slušajte ovo sad. Sad će da pusti i zvuči kao da je prdula. Jeste čuli ovo? Svi su stali da sviraju u fazonu. Ček, šta? Zato što je lik pustio zvuk prdenja sa YouTube-a. Ne. Ovo je baš ne... Ja ne mogu da verujem. Ne znam šta je sledeće. Lik koji je napravio fake povraćku, pomešao je neke stvari sa jajima i tako nešto. Da pokaže mami da izgleda kao da je bolestan, razumete? Da mu mama kaže, okej, sine, ne moraš u školu. Ja ne mogu da verujem šta ljudi rade. Dobio je 800.000 lajkova za ovo. Vidi, ja to u životu nisam probao. Možda i radi, ali izgleda odvratno. Znaš kako mi se povraća? Mogu samo zamisliti maminu reakciju kada vidi ovo, znaš, nije mi dobro, bukvalno da ću umreti. U ovoj školi je nastavnica kupila zatvor za telefone. Ja stvarno ne znam šta je sledeće. I pazi šta, tu stavi katanac i ljudi ne mogu da uzmu svoj telefon. Ovo je izgleda čak i pametna ideja. Zato šta je sa ovom malčice mali problem? Ima mesta za bukvalno 5 telefona. Tako da neko će sigurno ostati na času sa svojim telefonom 100%. Nema šanse da stane svačiji tu. Ovo je tutorial kako da vas izbaci iz škole. Lik se sakrio iza ovih vrata kad je čuo da dolazi nastavnik. Ispazite sad ovo. Čujete tačno vrata kako neko dolazi. Zašto mislim da ovo loša ideja? Ne. Evo ga dolazi ispred i... Oni ga uplašio. Kako ljudi to smeju da rade sa svojim nastavnicima? Ja ne znam kako ovo radi. U ovim školama čak i nastavnici prankuju. Hteo je da prankuje direktora škole. I to je način da dobijete otkaz ako ste nastavnik u školi. Pazi sad, Lik je poneo sve ovo, a to su baloni. Čak je kupio onu stvar za duvanje balona da bude brži. Ja ne verujem. Hteo je da napuni cijelu kancelariju balonima od ovog njegovog direktora. Da, ovo sad već nije normalno. Znači, ovo je bukvalno, ja ne znam da li gledam san ili stvaran život. Vidite da je sve balone naduvao, čak je došla druga nastavnica da mu pomogne. I napunili su direktor u cijelu kancelariju balonima. Ja ne znam kako se ovo dešava, ljudi, ja bukvalno ne mogu da verujem. Pogledajte ovo, ne može se uđe. Toliko su balone napravili da ne može se uđe. Sakrili su se ispod balona i čekali su direktora. Ne, nije snimio njegovu reakciju. Iznad ove učionice ima neka rupa, tako da možete baciti stvari na učionike. Daj, ja ne mogu da verujem. Lik je polivao vodom ovog lika. Ja ne verujem. Šta se dešava, ljudi? A ovo u stvari nije učionica, nego mesto gde ljudi sede onako čekaju čas. Kaže da je prosuo posle cijelu ovu čašu. O, ne, ovo nije okej. Ovo bukvalno nije okej. Zalio ga je celo, znači mora sad da bude ceo dan mokar u školi. Znate koliko bi ja poludao da se meni ovo desi? Ja ne verujem. Neka devojka je snimila video kako je htjela da pusti vodu u školi. Pazite sad, svuda da curi voda. Ja ne znam da li je ovo nečiji prank bio i da se samo raspao WC, ali definitivno mislim da je nešto loše. Neko je napisao ukor speedrun, bukvalno. Ako je neko svesno uzeo i pokvario ovu WC šolju, to je to, ukor 100%. Stvarno ne znam kako đaci smeju ovo da urade. Ovo je bila kafeterija škole, bukvalno kažem biler. Više nije uništena, je totalno. Znači svuda su WC papiri. Izlepili su celu školu s onim selotipom kao da je gradilište unutra. Uništili su sve hodnike i to sve najnormalnije, kao da se ništa nije desilo. Ja nemam ideju kako se ovo kod njih dešava. U životu nisam čuo da se u našoj državi ovako nešto desilo. Velik je zaspao na času, tako da su svi odlučili da se dogovore i da tapšu isto vreme da vide da će onda se probudi. Evo ga, budi se izgleda. I on tapši kao da nema tu. Neće što li hteo da se napravi kao da. Da, ne spavam ja, tapšim i ja. Da, ja se stavđem. A zapravo njemu tapšim. Ja ne mogu da verujem. Tak šta je ovo? Ne, mislim da znaš šta će ovo da bude. 100% će staviti telefon ovde. Vidite da je kalkulator, ali kad se ovo skine, da, znao sam. Ovo sam već video kao foru za puškice. I još je stavio da slika onako da mu pokaže sve rezultate za matematiku. Da. Ovo je lik je bukvalno prešao nivo. A sve ovo je mogao naučiti. Zamislite, dođete do škole i ovo vas dočeka. Bukvalno ja ne znam koliko ovdje ima roli papira, ali izgleda ekstremno puno. Ne može se prođe, ko je to čistio, samo me to zanima. Ja bukvalno ne znam kako se te stvari dešavaju u školama. Ostao sam totalno u šoku posle ovog videa. Ovo su nastavnici koji dolaze za svoj posao najnormalnije i moraju kroz to da prolaze i pazi kako su opušteni. Pogledajte reakciju nastavnice, ona je došla samo kao šta da radim, ne nudiš ti iz školu i to je to. Brate, kod nas bi te zapalili. Ja ne znam, ne mogu da verujem. Ovo je zamenica direktora koja je došla i ništa specijalno, samo je ušla u kancelariju koja je uništena i kao šokirana je. Ovo je previše, ljudi. Mali prankovi su smešni, ali ovo je uništavanje svega. I na kraju su nastavnici uzeli i čistili su ovo. Ne, ovo je direktor. What? Još se smeje, gle. Neki su čak kreativni sa prankovima, postavljaju čaše na pod od hodnika da niko ne može da prođe. I još ih napune vodom da ako stavljaju
stanete da vam se skroz polijete. Stavljaju i balone i sve, ljudi, ja stvarno više ne znam šta je sljedeće. Totalno sam šoku što vidim sobstvenim očima, dosta, dosta, kraj. Kliknite gore za sljedeći video, a dole poslati da je Rockfema. Ko kupi trenerku, možemo ju poznati. Vidimo se, čao.